Mićko! Gde ga je Mićko? Stižem. A gde ga je Mićko? Hoće da dođe? Evo, stižem. Dobar dan. Bre, Mićko, sad li se dolazi na posao, a? Šta ćeš? A ja bi popio pićance. Hvala, dušo. Hvala. Doviđenja, dušo. Jesi završio ovaj moj posao? Evo, sve je gotovo, potpisano, overeno u sudu. Svega. Vidiš, i kuća, i vikendica, i čamac. Sve je to prešeno na Leposavu. Eto ti. Lepo potpisala, ja potpisao. Ja sam sad obezbeđen. Potpuno. Ako odeš u ćorku, možeš mirno da spavaš. Jel ja moram u ćorku? Pa ja nisam gatara. Advokat si, znaš propis. Mučkao si. Ne mogu da verujem se svoje uši. To se ne uzima direktno iz budžetska sredstva, nego preko određeni tajfuni, pa bude uplaćeno na Kajmakčalanska ostrva. Pa to i vrapci znaju. Mučkao sam. Jesam, ali nisam ja mučko ko ovi što mučkaju. Ja sam mučko u skladu s propisima. A? Mislim da ne bi trebao da idem u ćorku. Pa ako prodaš onaj motel na licitaciji i pokriješ menice, možda izvučeš dupe. Znači da opet mučka. Hoću da zaglavim neku ćorku, majku.